I dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Evo me u kupatilu. Spremam se, moram da se našminkam, spremam se, idem sa prijateljicom. Večeras je u okviru karavana igre jedna, da kažemo, plesna predstava na koju idemo i želim da odem, nisam dugo bila da radim neki modern ples i pravo da vam kažem, jedva čekam da nešto pogledam tako da evo spremam se, moram da se našminkam, imam još malo vremena da se spremim i da se sa njom nađem. Inače, to se održava u ložionici, to je neki novi prostor koji je relativno skoro otvoren i koriste ga uglavnom za, da kažemo, takva ta neka dešavanja kulturna. Nisam tamo nikad bila, tako da jedno čekam i to da vidim kako izgledam. Pravo da vam kažem, neki prostor koji me onako baš zaintrigirao i koji bih voljela da odem i možda na neki koncert ili tako nešto jeste Ekata, ali sad trenutno nisam imala prilike da odem do tamo. Tako da morat ću se zadovoljim i ložionicom. U svakom slučaju, razmišljala sam šta da obučem za to večeras, tako da ubrzo ću snimiti i moj outfit čim se malo našminkam. Svetlo mi je jako čudno u kupatilu, tako da sam poprilično bleda. Ne znam da li je neko od vas primetio, ali potamnila sam kosu. Nekako sam htjela da se vratim svojoj što prirodnijoj boji. Moja kosa je inače skroz crna, tako da je ovo poprilično približno, iako je sad delo mnogo tamno, na svetlo je, na prirodnom svetlo je zapravo brown boja, ali kako bih rekla, tek je sveže ofarbana, juče sam se ofarbala i onda će ona da se još ispere verovatno u sledećim pranjima, pogotovo zbog toga što ja nju generalno uvek tretiram i nekim, da kažemo, onim toplim fenom, četkom, onom termalnom, u svakom slučaju je oblikujem i onako od te toplote ona kao da još više posvetlim. Tako da to što sad deluje ovako skoro stammen, možda je nekima čudna, ne znači da će takva ni ostati, to mi iskustvo kaže, uglavnom se desi da posle par pranja ona posvetli. Tako da, toliko od mene za sada. Probat ću da vam snimim deo atmosfere sa, da kažemo, predstave i uglavnom snimit ću vas i prema što krenem da vidite moj outfit, šta sam smislila da obučem. Odmah sam da se našminkam i imam još malo vremena, pa da ne bi kasnila. I evo ga outfit za večeras, ne znam koliko možete da vidite, ali imam ovaj Sandro sako, ovo ste videli, već nosila sam, Gani haljina na one tanke svetle, one bele prugice. Od tašni sam na kraju uzela ovu zato što mi treba nešto sa srebrnim detaljima. Naravno, Felore prsten, Felore minđuše, one alke koje bukvalno ne skidam. I evo su mi cipelice, Anine Bing, premijera za njih. Tako da, to je to. Sad mi se kosa stopila sa ovim crnim, inače svima se mnogo sviđa kad mi vide kosu. Ali ljudi moji, znači ovo uopšte nije bilo sad neki projekat kao ja hoću da se ne znam kako ofarbam. Poenta je bila u tome, da vam kažem brzinski, što farbu koju ja koristim, nje nije bilo. I već neko vreme te farbe uopšte nema i imam problem da kupim tu boju. I onda sam odlučila da kupim bilo šta drugo, da se prefarbam cijela i da ujednačim kosu i da onda mogu da prosto se prešaltam na neku drugu nijansu. Znači ja sam koristila neku L'Orealovu 511, ona L'Oreal Excellence, i nema je više, to je bila kao neka brown sa onim kao svetlo brown ash, tako nešto se zvala. Ova boja sada koju imam je
piše prirodna natural brown, 5.0 je oznaka, devojka sa coverage kostum i na kutiji. Znači, sinoć, ne shvatate, u 8:30 uveče, ja farbam izrastak, farbam ostatak kose i to je tako što sam bukvalno 2 tube onako sipala na glavu, muljala i nisam stvarno ni znala kakav će efekt biti. Bila sam samo skeptična da li ću uspeti da pokrijem sve, a na kraju ispalo odlično. Tako da nekad kad se uopšte ne nadate, zapravo se dese neke strava stvari i kosa mi je, ne znam, svima se sviđa i meni se sviđa. Jeste tamnija malo nego što je bila, ali nekako bolje izgleda, tako da to je to. Odoh sada da me drugarica ne čeka, da ne bi kasnile, vidimo se kasnije. I desila mi se jedna stvar neočekivana. Zapravo imala sam peh, pala sam na ulazu, odnosno u lobiju ložionice kada sam išla, da kažemo, na predstavu. Znači, takve stvari samo meni mogu da se dogode. Verujte mi, ja ne znam koliko puta nisam u životu, to jest koliko sam puta u životu pala i tako onako poprilično se to dešavalo na nekim javnim mestima i koliko puta sam u štiklama završila onako na podu. Ja ne znam šta je sa mnom. Što najgore od svega, vidjeli ste kada sam se spremala, znači štikli nije bilo. To je ovolicna štiklica bila, ali ona mašna, predivna mašna. Saplala sam se na mašnu i pala sam i ne samo što sam raskrvarila koleno i ugruvala drugo koleno, lakat. Ljudi moji, meni je noga, stopalo, poplavelo, nateklo. Ne mogu vam sad pokazivati zato što stvarno odvratno izgleda. Uglavnom, znači baš onako sam se udesila, što bi se reklo. Ja sam se samo i sebi smejala kada mi se sve to desilo. Znači, meni je bilo toliko smiješno jer ja ne znam koliko puta mi se to desilo u životu i definitivno, možda je crni humor, ali bukvalno sam rekla mojoj drugarici tada i kasnije mami, znači, ljudi moji, ja kao da je bila baba, ako ja ne budem pala i slomila kuk, niko neće, znači, veštački kuk me čeka 100%. Znači, uglavnom, ja sam se tako slupala, znači, bukvalno kao da mi je neko vezao noge, ja sam pala celom dužinom, malo je falilo da udarim glavom od onaj pult gde uzimaju garderobu, znači, tašnica je odletela na jednu stranu, telefon na drugu, ja onako sređena, sva važna, sedim, ležim na podu. Znači, ne shvatate kakva scena, moja drugarica koja je u šoku. Jedini benefit je što zapravo nije bio pun hol, jer smo mi bukvalno tačno u 8 došle, u 8 je trebalo da počne i naravno posle toga smo kasnije da uđemo, jedno 15 minuta jer sam ja morala da dođem sebi, ledirala sam nogu i tako. Znači, samo moram da podelim s vama takve stvari jer jednostavno, ja ne znam, evo ga Simba, jer ja ne znam da li se vama to dešava, znači koliko puta mi se desilo sam pala, ali najgore od svega što ja padam u poslednje vreme bukvalno u ravnoj obući i pre par godina sam isto tako na stepenik jedan izvrnula nogu, pokidala sve ligamente, sada znači, toliko me boli stopalo i onaj prst do palca. Znači, ne shvatate. Danas sam išla u nekim baletankama na posao koje su mi jedine, onako da kažem, udobne, mekane, kao da nemam ništa na nogama i opet sam jedva hodala. Vikend sam bukvalno, htjela sam da vam snimam svašta i da idem svuda, ali vikend sam bukvalno provela mažući onaj Lioton, ja mislim se tako zove Lioton, jeste Lioton kremu, da bi spustila taj otok. I na kraju, na sve to danas dobijem jedan poziv za neku potencijalnu saradnju koju u principu smo i dogovorili i ni manje ni više, dragi moji, ja treba za 2 dana da radim neki fotoshooting za neku obuću. Znači, koleno mi je razbijeno, to znam da može u Photoshopu da se sredi i da se skine, ali meni je sad problem što to ima obuće i na štiklu koje treba da
da obujem i onda razmišljam da li je realno da ja imam ponudu i to super ponudu neku za saradnju, bukvalno u trenutku kada mi je noga nikakva i da je to ponuda baš za cipele. Ajde sad vi meni kažete, je li to Murphyjev zakon ili šta? Znači, to samo meni može da se desi. Ali, na stranu to, imam nešto da sa vama podelim što se tiče nekih beauty noviteta. Prvi je jedna nova krema koju sam uzela da testiram i da probam i oduševila sam se. Koristim je već recimo nekih 7 dana. U pitanju je ova japanska krema Hada Labo. Ja sam uzela, imaju oni nekoliko vrsta ovih krema, ja sam uzela ovu dnevno noćnu kremu za smoothing and moisturizing cream, znači za neko umekšavanje kože, jer generalno koristim dosta drugih seruma, tako da mi nije potreban dodatni hijaluron ili tako nešto, ali mi treba nešto onako da mi nahrani kožu, predobra krema. Znači ja sam toliko srećna što u principu mi ne masti kožu i onako lepo se upija, jako, jako dobra krema. Ako niste probali kozmetiku, eto moja preporuka, bar za ovu kremu što se toga tiče. Vidjet ću, vjerojatno ću probati još nešto, zašto da ne. A sad, jednu stvar koju sam kupila i kao ne, da vi ne biste morali, šalim se, ne. Baš kad pričamo o zubima, htjela sam da uzem nešto za izbeljivanje zuba. Kao dolazi leto, moraju zubi da mi blistaju. Uglavnom, kupila sam ovaj Power White LED komplet koji se sastoji iz ovog dela koji stavljate u usta i sijate u mraku. Znači, ovo stavite u usta, uključite i onda to ovako izbeljuje vaše zube, ali pre toga, znači, je potrebno da uradite, samo da ga isključim sada. Mislim, zanima me da li će imati efekt. U principu mora se koristiti non stop, koliko ja vidim, bar 2 nedelje i dobijete ovu neku pastu za zube koja kao radi bolje pod dejstvom, ovako je plava unutra, koja radi bolje pod dejstvom ove svetlosti, ali nije preporuka da ovo stavite na zube pa da stavljate, mislim jeste zapravo kao jednom nedeljno namažete pastu na zube, stavite onu spravicu u usta, držite 10 minuta, a inače ovim drugim danima koristite 2 puta dnevno tako što operete zube i držite bar po minut ovu spravicu. On ima neki svoj tajmer, ne znam koliko traje, da li traje više od 3 minuta, nisam sigurna. Uglavnom, možete uvijek da ga aktivirate ponovo, pogledate na sat, ali bitno je kad koristite u kraćim tim periodima da ga koristite bar minut, a inače jednom nedeljno tako duže 10 minuta i kao tvrde da za 2 nedelje ćemo imati 4 nijanse svetlije zube. Pa ajde da vidimo. Ja sam to počela da koristim pre nedelju dana i priznaću i nisam bila revnosna. Ne, nažalost, prestala sam da koristim, ali evo, ajde da kažemo da od danas ću da se potrudim da koristim bukvalno 2 nedelje i da vidimo da li ima rezultat i da li vredi kupiti. Ne mogu da kažem, nije proizvod skup, oko 2 ili 3 hiljade dinara, tako da nije nešto što je nedostižno i što je velika investicija, ali nije ni važno koliko košta, nego je važno da li deluje i da li radi. Tako da, dragi moje, ne završavam još video, mislim da ću sigurno imati još sutra nešto da vam snimim. Čekam da mi stigne jedna prolećna jaknica. Ja i jakne. Nije kožna jakna, na kraju i dalje nisam našla kožnu jaknu koju želim, ali našla sam nešto što sam onako između nekog trenčkota i šuškavca. Tako da čekam da mi stigne sutra ta jaknica, Max & Co je u pitanju i kad mi bude stigla jakna, onda ću da vam je snimim i tada ćemo se i rastati za ovu nedelju. Do tada idem da mažem ovaj lioton i da smišljam outfite za taj fotoshooting zato što je na meni stilizovanje, a na njima je da me snabdaju sa lepom obućom i tašnama. Jedva čekam da radimo to snimanje i jedva čekam da s vama podelim utiske i fotografije. Nosit ću kameru, ako budem mogla snimat ću, bit će mi jako... Tako da, odmah da pustim možda da završim tu 3. epizodu i to je to i da vidim šta još da
radim za ovaj otok, možda da popijem neku tabletu, nešto. Ja moram za bukvalno 3 dana ovo da slikam i moram da dovedem stopalo u red. Pa, poželite mi sreću. I dobro jutro, snimamo cipele. Danas je slikanje za novu kolekciju Kreator obuće, tako da vidjet ćete svašta zanimljivo. Vidimo se kasnije, moram da se preslačim jer krećemo sa fotografisanjem. I dragi moji, evo me, javljam vam se posle jučerašnjeg slikanja. Imala sam priliku da sarađujem, to jest dobila sam ponudu za saradnju sa multibrand prodavnicom obuće i tašni Kreator i na neki način sam onako ranije i kupovala u toj prodavnici obuću, tako da mi je onako baš bilo zadovoljstvo što im se sviđa onako moja estetika i ono što ja predstavljam i vrednosti koje predstavljam, tako da su mi izabrali za svoju kampanju da snimimo i da slikamo novu kolekciju prolećnu. Sad, obzirom da je kolekcija slikana juče, ja ću vam baciti par nekih kadrića da vidite kako je sve to izgledalo i ne zamerite mi zato što jednostavno nije bilo vremena između preslačenja i biranja outfita i obuće i svega, a to je trajalo, verujte mi, ceo dan, praktično od 10 ujutru do nekih 6-7 popodne. Ubacit ću vam samo da vidite otprilike kako je to izgledalo i šta smo slikali, šta smo snimali i kako će neke od fotografija izgledati. Tako da, dragi moji, ne znam šta drugo da vam kažem, sem lepo uživajte za ovaj vikend. Vreme je predivno, proleće definitivno je bukvalno stiglo. Vidim da polako cveta i drveće i do sledeće nedelje vas ljubim i pozdravljam i hvala svakako što me gledate i vidimo se, družimo se sledeće nedelje. Ćao!